Pa koliko ti je trebalo, to je ono prvo što Da, pitam, da, koliko ti je trebalo? Pa već 10 godina. da. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Not Ordinary Podcast. Prije sam početka, možete nam lajkovati nove videe, subscribe-ovati, share-ovati, predložiti nove goste, zapratite nas na TikToku i Instagramu, a današnji gost je iz sveta bodybuildinga, poznati kao Nikola Milovanović. Zdravo Nikola! Ćao Nikola! Koja sjećajnost! Ne. Koji Nikola ovako sada? To, pa znaš kako menšimo, reći sam Johnny, ti si Nikola lakše nam je. Da, Nikola Nikola nas... junior, on je Nikola Tako je, senior, da. mi svi znaju kao Johnny. Pa da. Redko ko me i zna po imenu, znaš kao moram da se predstavim kao ko je Nikola, ko brate, ja sam. Ali to je to. Ja se ukratko predstavim, ja sam Nikola Milovanović, imam 30 godina. 30 godina 30, ima. verovali ne, 30. Ju Mi svi Bože, rekli izvini, zio, ali ja moram se prekrstiti. znao sam tačno šta ćeš reći, većina, mislim, 24-5 godina A maksimum. ozbiljno, mislio sam da imaš do 25-6 godina, majke. 30, verovali ne, 30. Pa ti se onda skoro ko vlada, mater. Prime genetics, Prime šta genetics. ti kažem. Hvala mama i tata. Radim kao personalni trener, pa već sigurno 10 godina. Iako se ne reklamiram nigde i sve to, trenutno sam i u Prime-u, radim kao menadžer, crtica, domar, klozetarka, kafe kuvarica, šta god zatreba, u suštini, Spremačica sve, sve, sve. šta god zatreba. Vodoinstalater. I to, uvek sve moraš biti, maintain guy, brate, Da, maintain. sve. I naravno, bodybuilding je veliki deo mog života, nešto što volim, jednostavno nešto čime se ja bavim u svoje slobodno vreme, aj tako ćemo reći. Nije mi profesija, ali utiče na moju profesiju definitivno, jer promenom svog tela sam verovatno privukao dosta klijenata u poslednje vreme i to je nešto onako što bi rekao da me odlikuje. Tu sam iz Novog Sada, odrastao sam ovde, rođen sam i planiram da ostanem ovde, E, dobro. tako ćemo A reći. priča nam o tvojoj transformaciji, zato što sam video da si napravio baš ono veliki bum sa koliko to 20 ili više kila si napravio 25 razliku. Mislim. kila direktno na toj transformaciji, a pre toga sam ja skinuo već 10 kila bio A sam. koliko si imao na onaj, evo, prikazat će tu Ilija, sliku sa leve strane i na desnoj? Levo, koliko se ja sećam, mislim, reći otprilike, ne mogu tačno se setim, Da. tipa da sam krenuo sa 110, a završio sam transformaciju na 85 kila. Ajme, čoveče, to je 25 kila vi. 25 čistih kila. Pazi, a najgore moguće moje stanje je bilo 120 kila tokom korone. Možda je otišlo i više, s obzirom da se nisam merio. To Da. su one slike na Instagramu na transformaciji skroz desno, što sam stavio i njih. Ljudi vide samo čisto šta se dešava. Ljudi koji me znaju Da. i moji najbliži znaju kakav sam bio i sve. Mislim da li ste budala. Iako nema sala. Generalno, što se tiče te transformacije, ljudi me često pitaju, pogotovo u poslednje vreme, znaš kao, pa koliko ti je trebalo, to je ono prvo što Da, pitaju, da, koliko ti je trebalo? Ja kažem onaj cringe odgovor, pa već 10 godina. I ljudi kao, a ne, stvarno, pa rekao, stvarno, 10 godina. Koja slika posle, ne bi mogla se desi, da nisam počeo da treniram ozbiljnije pre, no, ajde da kažem, krenuo sam da treniram pre 10 godina ozbiljnije, iako su to bili počeci ozbiljnije, znaš, gde sam učio, probavao, sam počeo u X sportu da radim vikendima i tamo sam učio od starih kolega i učio sam i od brata, naravno, koji mi je, mislim, realno, sport sam ja ceo život, ali direktno bodybuilding i fitness, za bodybuilding me je zaintrigirao najviše rođeni brat koji me je ubacio da krenem u teretanu i sve Da. to. A generalno, što se tiče fitnessa, tu sam imao idealnog uzora, to je moja majka koja je ceo život u tome bila držala aerobik, fitness i, ajde da kažem, ostale te grane koje su bile onako boom 90-ih i sve to i kasnije, i do skoro je ona sve to držala. Znači, žena preko 30 godina je radila to i Ajme. imao sam savršenog uzora, i, znaš, što se tiče toga, i hvala je na tome. Brat je nastavio tim stopama. Brat je isto bio personalni trener i radio je u Emiratima, je bio pa preko 5 godina sigurno na akademiji kao coach, i radio je on u X sportu, i onda me on ubacio tamo da radi vikendima i tamo je krenulo sve to.
gde sam verovao, ne, ja bio jako zatvorena osoba, po tome danas ne bi rekao sigurno, ali sam bio zatvorena osoba. Da si rekao to sada, teško biti dobro. To ti kažem, bio sam zatvorena osoba u smislu, nisam sa novim ljudima lako komunicirao, iako sam ja bio onako dosta s površine, kad gledaš, bio sam dosta onako glasan, dosta napadan. To su bile već neke druge stvari, da ne zalazimo sad u psihologiju svega toga. Znači, ono, bucko si pa se skrivaš kroz humor, znači, da skrivaš pravog sebe i svoje nesigurnosti. A generalno, znači, ja sam to krenuo treniram ozbiljnije pre 10 godina i sve to uticalo da sam napakao brdo mesa. Iako sam imao ja dijete i gojenja, veoma, veoma mnogo takvih ciklusa. Prva jedina ozbiljnija dijeta pre ove je bila tipa 2015 ili 16, gde sam se spustio na neki sigurno 77-8 kila, gde sam bio onako kao spremniji za tegnuti futbalerčić otprilike, znaš, onaj tako ćemo reći. Znaš, samo napucan gore, a dole ništa. I znaš, vidi, i noge su meni uvek bile dobre, da. Nije to bilo ni gore, čak nije to bilo u bilderskim kriterijima, znaš. Mm-hmm. Kao sada, naš ambicije se mijenjaju, ranije sam ja hteo da budem onako kao full, znaš kako, defovac, pa sve full i idem na, da igram i termine futbal, i da idem u teretanu, i da idem na trčanje, i judo, pa i ono moje pokojno plivanje na fakultetu, više davljenja, ali ajde, znaš, sve to je uticalo da se izgradi telo. E onda kako sam u teretani počeo da nalazim neke uzbiljne stvari, da učinim sve više i više, više mi zaintrigirao bodybuilding, iako sam ja usput jako volao i počeo sam da pratim bodybuilding kad sam ušao u teretanu, sve strane bildere, jako sam, volim taj posing, taj umetnički deo također bodybuildinga, obožavam naš. I onda sam ja počeo ozbiljnije da radim tu i kad sam počeo da radim u Prime-u, u jednom momentu je moj sadašnji mentor i trener Adoni, on je došao sa svojom sada ženom, u teretanu, jer je Ana Marija ranije trenirala tu i došli su i tu sam se ja upoznao s njim, ništa, niti sam ga davio, niti išta. I on je trenirao, imao neki svoj trening, čak se i snimao sa jednim svojim takmičarom. Ja sam uporedo s njima trenirao, radio sam noge i on je, to mi je kasnije rekao, ispratio onako. Sam radio neki ludački trening, nogu naš i čučen sa nekom kilažom, za mene neka kilaža, nije to, Bog zna kakva kilaža. Za mene je to bila tad kilaža neka fina. Na leg presu natovario sve, pa iskoraci, pa šut, pa sve moguće vežbe, znaš, i ispratio intenzitet treninga. Da. I vidio je, znaš, ono, mislim, ti znaš moj ludački pogled kad treniram, znaš, vidi se u očima. Ubijaš pogledom. Vidi se u očima. Hoćeš da presječeš nekog na pol. Sebe, pa sebe, pre svega, znaš. Da se to vidi u očima. I onda mi je jednom momentu, smo se on i ja tu zgotivili i kao šta radiš sutra, kao radim grudi, ovo ono, džabuaj sa mnom. I ono kao, fuck, to je mene Doni upravo trenirao sutra, mislim to ono bilo fanboy moment jer ja znam ko je on još odavno, znaš, da. Pratio sam ga još na Facebooku. Što vi deca sigurno ne bi znali jer vi deca iz jer Instagrama. Nismo, mi smo iz ere Facebooka. Iz ere Facebooka, ali znaš kada, ja sam malo ranije. Late znači, face of Facebooka. To, šalim se ja naravno. Znaš, on kad me zvao, rekao jebote, otprilike naša ono, najbolja šansa da treniram sa nekim koji je ozbiljan takmičar i trener. Rekao, naravno. I onda smo odradili par treninga tu i i onda je svaki put kad dolazi u džim, čuli smo se mi, rekao mi je ono kao dolazim, ono ćemo trenirati, ja rekao naravno, čak sam i svoj split menjao samo da bi trenirao s njim, razumeš, jer je to prilika da naučiš nešto, da odradiš vrhunski trening, da vidiš kako neko razmišlja, nije to sad samo, kao trenirat ću sad onim, brate, i to je bilo, ali želim da vidim njega kao, razumeš, nekog ko trenirim, na koji način on pristupa treningu, šta bi ja mogao da unapredim, da me ispravi šta ne radim dobro i sve to. I jednostavno uspeo sam, kako se zove, da ostvarim neki odnos sa njim i da mi je rekao Jones, brate, ti imaš brdo mesa, treniraš dobro, kad budeš teo da skidaš kile, samo javi. Brate, ja sam tu jedno 2-3 meseca, ja nikako njemu se javim. Da. Nije glupo bilo da smaram čoveka, znaš, ono i sve. I kad sam mu se javio, eto, to je bilo ta moja početna tačka, tih 110,
To je bilo kada? Pa, pazi, pre godinu dana sam završio transformaciju, znači pre godinu dana i nekih 8 mjeseci, ja kažem, toliko je trajala, 8,5 mjeseci je trajala transformacija. Da. Gde sam ja kroz ceo proces prošao bez jednog cheat meala. Bukvalno. 8 mjeseci? 8 mjeseci spremanja činija, ceo dan pravimo, držim treninge, ja treniram, idem posle se vidim sa inom devojkom mojom, znači sve sam nekako uskladio i 8 mjeseci tako i eto, to se desilo, ja to kažem ljudima, zato sam i ovako malo duže pričao, to je proces od 10 godina, da. A 8 mjeseci se samo desilo pod bukvalno vodstvom Adonija, gde on sve što se tiče hrane i svega, ja sam pokušao maksimalno da ispratim sve što je rekao i to je bilo to, i dalje sarađujemo i radimo, tako da... A sad planiraš da ideš na bulk ili kako samo održavanje? Pa vidi, sad opet spuštam kile, zato što sam letos malo, da kažem, pregoreo, u smislu stresori sa svih strana postoji, jednostavno čoveku treba malo oduška od svega. A ja imam takav odnos sa hranom, cijel život sam bio bucko i jednostavno hrana mi je bila uvek tu. Kao uteha neka. Pa tako je, jeo sam svoje emocije uvek, ali vidi, mnogo godina je prošlo i naučio sam neke stvari o sebi, da sam znao kada da povučem ručnu. Tako da sad sam opet malo spustio kile da vratimo neku formu, onako ozbiljniju, pristojnu formu za mene bar. Ali imaš neki planove da izađeš na binu ili... A to me svi pitaju. Pa ne, pa realno, zato što si već došao do te faze, pa, izaš, no, kako? Ozbiljno. Nikad ne znaš. Da. Nikad ne znaš, ja zato što volim bodybuilding možda izađem jednom momentu na binu, ako mi se poklope neke stvari, ali opet... A bi izašao samo u bodybuilding kategoriji? Pa ne znam. Iskreno ne znam, to bi se savjetovao sa njim, znači on je moj trener i on je neko ko je više u tome i on bi mi sigurno dao neke savjete gde je šta i kako bi, mislim, bila bi greota da ne pokažem noge kad sam već radio toliko ludački i sve, iako naravno želim još veće noge, uvek želiš nikad da se uvek može više svega, znaš, kažeš, šta bi volao veće sve, hvala, sve. Molim lepo. Sve. Znaš, i nikad ne znaš, i svestan sam šta vodi i kuda, u kom smjeru ide, ako budem želeo binu i znam da to onako bez, mislim, bez hemije ne možeš ništa ozbiljnije. A ja u ovom momentu sam bez hemije, iako svi pitaju i dalje se pitaju, brate, meni je to samo kompliment i drago mi je da tako misle, ali još uvek ne. I nemam ništa protiv, niti sam lik koji govori ne i nikad ne znaš. Ni planiram, ni ne planiram da uzmem, razumeš? Nemam, neodređen sam što se tiče toga. Jednostavno, ali ako dođe bina, ona zahteva neke ozbiljnije stvari i mislim da zahteva i određena sredstva koje idu uz to. Još više odricanja. Apsolutno, više odricanja, dijeta još striktnija nego što sam bio u tom momentu, jer ja nisam bio na takmičarskoj dijeti. Takmičarska dijeta je daleko veća patnja. To znam. I ja sam svestan toga, a iskreno, baš zato što sam rekreativac, zato to i Adoni uvek rekao, ti uvek imaš više slobode što se tiče hrane, iako ja sebi nisam baš previše dozvoljavao, da. Jer znam sebe i znam šta mogu i šta volim i to je u suštini to, a što se tiče bine, kažem ti, nikad ne znaš, da. Volim previše bodybuilding, da volio bi da osetim šta znači da izađeš na binu bar jednom, da. Znaš, a makar i natural ili na hemiji kad dođe vreme, ko zna, da te put odvede od prevodu. Baš tako, da. Baš tako. Ajde pričam, pošto sam si rekao da si napredniji vežbač. Daj nam neke metode za ljude koji su napredniji. Šta bi dao njima? Kakve savete, kakve treninge, kakve se neke tipove, hakove, da im budu teže na neki način? Znaš? Pa znaš kako? Prva i osnovna stvar šta retko ko radi danas jeste trening do otkaza, blizu otkaza. Da. Znači, ljudi se ušuškaju u zonu komfora i dođu, što bi mi rekli, da prckaju samo i da pumpaju. I uspjeli su donekle da izgrade nešto, zato što tenzija je na mišić stvorena i na taj način, ali jednostavno do otkaza i blizu otkaza trenirati je po meni, znači, mnogo, mnogo zahtevnije i samim tim mišić trpi mnogo veći napor i samim tim zahteva telo. Da, još mišića tu gde si ga mučio, znaš, da. Laički ćemo da pričamo, neću sada
neku terminologiju, da se pravim da sam ja Bog zna šta. Da. Ali jednostavno moraš naučiti vežbače da treniraju ozbiljnije i jače. Znači ti ne možeš od dijete da izgradiš mišić, ali uz jak trening, da je trening na 100%, ishrana da je 80%, to su savršeni ljudi, veruj mi, savršeniji od onih koji jedu 100% treniraju 80%. Džabe što ti jedeš, kad ti nemaš kako da izgradiš to nešto. Kad se nadaš na svaki trening 100%. Tako je, moraš dati, ne mora to ni da je 100%, nek to bude što ja kažem, 1-2 ponavljaju da otkaze, nek to bude, tako reći, tehnički otkaz. Na lipu tehniku da otkažeš, da više ne možeš da izgranduješ ono još 1-2, da ti neko ne pomune. A na sve to postoje još razne metode koje se koriste za naprednije vežbače, a to su rest pauze, drop setovi, cluster setovi i ostale stvari. Da. Znaš, gde možeš da... način da produžiš set, da odeš i što bi rekli preko otkaza, znaš, i na primjer negativi ili ono naše najklasičnije, aj pomozim još dva, znaš, e to je to. Znaš, to su neke naprednije stvari i treba znati onda kasnije sklopiti trening da ne radiš, da nemaš ne trošiš vremena glupe serije, znaš. Junk volume, što bi se. Junk volume, apsolutno, to postoji, to je validno. Znači, mnogi dođu i urade 15 ponavljanja sa, znaš, ono klasično, stavim 40 kg na benchu, uradim 15, stavim 60, uradim 12, stavim 80, uradim 10 i stavim 100 i uradim 3 komada jer sam se premorio. Znaš, to je ono klasičan vežbač šta radi. Znaš, ja sam uvek, ja imam zagrevajuće serije. Zagrevajuće i radne serije. To je nešto što sam još naučio dodatno uz Adonija. Nešto što sam ja i gledao da i drugi rade i sve nešto na foru onog što je radio Dorian Yates, high intensity treninzi, bukvalno. Ja sam više u poslednje vreme govorim o svojim treninzima i naprednim vežbačima, znaš, svojim klijentima dajem nešto drugo jer radim sa rekreativcima apsolutno i više dolazim i za neke korekcije, posture i ostale stvari, ali za naprednije vežbače, znači bukvalno intenzitet je meni stvarno nešto što je mnogo korisnije nego volumen. Dok postoje ljudi koji jednostavno reaguju na volumene, verovatno. Naprimjer, Jay Cutler je trenirao, imao je volumenski treninge. On je išao ono 4 do 5 serija 10 ponavljanja lupio. Tuk imao si onda naš onako Doriana koji je išao dve serije all out i to je to. Da. Na jedno ide na prednja tehnika i to je to. Minimalni trening. Tako je. Da, sve u dve serije ide dalje. Ja sam u jednom momentu imao sa Donim gde mi je dao da radim jednu jedinu radnu seriju po vežbi. Primer, radiš kvadove, imaš 4 vežbe za kvadove, da, po jednu seriju. Znaš li ti koji to mindset zahteva? A ono, otkazno da otkazim. Da ti daš sve od sebe unutar jedne jedine serije, još imaš otprilike okvirni neki broj ponavljanja. 2 mjeseca mi je trebalo da naučim kako da dođem do nekog sličnog momenta da sam zadovoljan sa serijom. Bar 2 mjeseca da osjetiš, znaš, ti ćeš uvijek prvi put stavit ćeš manje. Da. Jer ne znaš, očekuješ, znaš, kao jedna serija, sad kao, i onda uradiš tipa 12 ponavljanja i kao, o brate, pomogu sam još. Znaš, ono, kao, jer sam propala cijela vežba. Znaš, i taj način razmišljenja. Za neko ko je pasioniran, znaš, za te stvari, gde ti je, na svaki trening ti je novi cilj. Znaš, što tiče vežbača, ja kažem, vežbajte slobodno do otkaza, vežbajte preko otkaza, ali preko otkaza to treba da bude onako konzervativno, treba da znate da ne treba da se preteruje s tim. Da. Tokom, što bi rekli, mikro i makro ciklusa. Šalim se, ajde da kažemo laički, ne možeš stalno. I zbog oporavka, ali ljudi treba da treniraju jače, generalno jako mekano treniraju. I to je ono što se... Ukratko, kako pičke trenirate. Kad moram tako da kažem. Šta misliš, šta ja govorim ljudima? Znaš šta kažu u pravimu, Johnny ima 3 stanja. Johnny jede, da, trenira i govori ljudima da su pičke. To je to. Jebi ga. To ti je to. Znaš, moraš jednostavno dati sve od sebe. Kao i svemu, pa da, svemu u životu što radiš, znaš, da sve od sebe i tad imaš rezultat. Naravno, to je ono što ti izdvaja od nekog, to zato si naglasio napredniji vežbači. Da. Takmičari, u krajnjem slučaju isto.
Tako da to je to nešto. To sam naučio od tebe, da moraš bukvalno ono, da ideš kroz svaku seriju maksimalno, onda da se daš, bukvalno. Jer onda, barem ja to tako mislim, ako ne daš se u svaku seriju, znači ko da nisi ni radio. Mislim, naravno, za sve to postoji razlog, naravno. Apsolutno. Na, ja, na primjer, pošto radim powerlifting, ne radim do otkaza, čučem bench vrto, ostavim upam, 4-5 ponavljam u rezervi. Ti imaš data u programu koliko ti treba u rezervi. Da. Nećeš sigurno, ako ti piše treba da ostaviš 2 u rezervi, da ostaviš 6. Da, ili obrnuto. Ili obrnuto, apsolutno. Moraš znati ono što ti je programirano, ako si powerlifter imaš programirano šta radiš. Danas radiš trojke na 80%, no ok, znači to ti je ono kao ti sad treba da osjetiš koliko ti je to skala umora, ako si napredniji znaćeš to da oceniš. Ideš do te tačke. Ako vidiš da nije dovoljno kila bilo, probaj još jednu seriju. Znaš, ili znam za sledeći put, neću napraviti istu grešku. To me je stvar. Znaš, ljudi se dosta plaše da probaju. Da. Znaš, ono da stave usigurači, da probaju da čučnu 100 kila, ako su do juče mogli 97,5, plaši se da probaju tu stotku i onda čučne i šta se desi? U najgorem slučaju failovat ćeš, spustit ćeš dole i ili će ti stati neko i zadići će te zajedno. Pa da. Zamisli. Pa nema ništa lepše nego kad failuješ, kad znaš gde ti je granica da smanjiš, sledeći put da napreduješ i kad dođeš kad čučneš tu istu kilažu i kažeš to je to. Da. To je taj moment. Znaš, tako isto i kod bodybuildinga. Moraš znati, jednostavno, postoje određene stvari, postoje vežbe gde ćeš da primenjuješ progressive overload kao i u powerliftingu, naravno, ali pod određenim uslovom da ti osjetiš mišić koji radiš, to je bega osnovna stvar u bodybuildingu. I postoje onaj moment time under tension gde ćeš što duže da opterećuješ mišić. Da. Kroz neki vremenski, tu sad onda možeš da imaš produžene neke te metode da produžiš set. Znaš, na primjer, radiš seriju od 12-15 ponavljanja, na primjer, letenja za srednje rame, odradiš 12-15 ponavljanja, dođeš do otkazne tačke, ok, spuštaš 15, uzimaš 12,5. Odradiš koliko ide, spustiš, uzimaš 10, odradiš koliko ide, spustiš, uzimaš 7,5, koliko ide. Da. Ti si uništio mišić. Ti si uništio mišić, s tim što si mu obezbedio smanjenjem kilaže da nastaviš seriju. Da. I ti si, tebi je serija trajala 1,5 minuta. Uništio si mišić. Jedno i drugo. A da ti misliš da danas previše ljudi komplikuju trenažni proces u smislu da izmišljaju neka topla voda i da treba se drži jednostavno basic vežbi? Apsolutno. Pa osnovne vežbe nisu bez razloga osnovne vežbe. Znaš, da. Nije to sad kao čučanje samo za powerliftera ili za weightliftera, a za bodybuildere samo presa. Pa čoveče, osnovne stvari grade mišići. Ja bi svima, pogotovo na početku, rekao radite osnove, tu ćete da se izgradite, finese dodajte lagano. Pa dobro, nekom nešto zaostaje, možda neće raditi mrtvo dizanje, ali će zato da radi iz 5 različitih uglova veslanja i lat pull down i naravno će izgraditi leđa, zato što je stvorio nešto drugo, uspeo da uradi sa mind muscle-om nešto drugo. Razumeš me, iz različitih uglova da pogodi određene tačke na leđima. Nije sad da gađa celokupno leđa, nego gađa određene tačke. Dok ima ljudi koji su takvi responderi da odreaguju na mrtvo dizanje tako da će leđe da im narastu, pa ja ne znam, posle 3 serije mrtvog imaju pumpu u leđima i kroz 2 godine leđa da narastu samo od mrtvog i ničega više, razumeš me, jednostavno imaš... To su freak of nature, čovječe. Pa to su ti, razumeš, to su ti ljudi. Znaš, jednostavno, i kažem, svi smo različiti, neko će da reaguje na jedno, neko na drugo, ali jednostavno, osnove su osnove i treba ih se držati sa razlogom. Da. Znaš, jednostavno, od osnove se raste. Da. Znaš, odata se i počinje, tako, tu je baza. Kad ne znam šta ću za leđa, vratim se, brate, veslanje u predklon. Da. Šta ćeš drugo, ako nisam radio, na primjer, neko vreme, mesec, dva. Bojela su me, bolao me lumbali deo leđa, zbog nečeg drugog, ok, izbjegavao sam, nakon mjesec, dva, čitao sam, taču, ja sam joj prethlon, progressive overload, idemo da. Dalje. Uz tehniku i dobru i da osjetiš mišić koji radiš. Da. I to je to, i onda dižeš kilažu. A koliko često menjiš vežbe? Pa sve zavisi, ja sam jedan od ovih koji se drži, ajde da kažem nekoliko osnovnih vežbi, ali često menjam te neke, neću reći finishere, ali te finese vežbe tokom treninga, ide mi na osjećaj, nešto mi se nekad radi, nešto mi se nekad ne radi,
ali postoje, na primjer, određeni principi kojima se ja vodim, je to već ti u glavi sve stoji, znaš, gađaš kvad, radiš već 10 godina treninge, ozbiljnije znaš već kojim redosledom je neki logički sled da ideš, znaš. Znaš, neću sada uzeti i uništiti se na iskoracima prvo, pa tek onda sve ostalo, nego ću da idem redom, ako da. Treba, na primjer, možda ću odraditi ekstenziju, pa ću čučanj, pa i to sam onda opet neka varijacija čučnja. Da. Znači, ne mora to da bude čučanj, sloban čučanj sa šipkom, zadnji čučanj, prednji čučanj. Može biti čučanj na smitu, može biti hack čučanj, znači, može biti V čučanj, V squat mašini, apsolutno. I gledaš, ja sad već idem nakon na neke vežbe gde mogu da pogodim mišić. Iako sam se vratio, čučnju da pokušam da njega unapredim što više. Pokušam da radim na tehnici, samim tim će naravno mišić da raste. Da, slažem se. To je to. Daj se vratim malo na dijetu. Pričam malo o kalorijama, makrosima i mikrosima. Sada, pošto svi smo mi različiti, naravno da nam može jedna dijeta da radi dve iste osobe, nema to smisla. Pa, šta ti misliš, na primjer, nekim dijetama kao što su keto, fit my macros, kako se zove, fasting i svemu tome? Pa to što si upravo rekao, nije sve za svakog. Da. Znaš, možda builderu ili naprednijem vežbaču koji želi da onako da nabaci, da kažemo, laički mišića, neću sigurno preporučiti keto i fasting, naš, jer je ajde da kažemo hipertrofija u tom momentu svakako da nije nemoguć, svi kažu naša ona dijeti ne možeš da nabaciš, već možeš, ali je dosta manja naša, pogotovo na nekim ekstremnim dijetama. Da. Jednostavno, evo ti na primjer kako sam ja radio, ja sam išao više sa više hidrata, sa vremenom su spustili malo masti. Dobro. I nisam nikad brojao kalorije. Jednog momenta sam brojao kalorije. A sam si makrose? Makrose sam brojao. Išao sam po brojanju makrosa, brojao sam proteine, ugljene hidrate i masti. Gledao sam uvek tu da ima dovoljno i povrća zbog nekih mikronutrijenata, voće. I naravno, vitamini i minerali su uvijek bili tu. Tako da, što se tiče toga, ja sam brojao makrose i mi smo išli bukvalno iz nedelje u nedelju ili kako dogovorimo da se šalje update, tako menjamo dijetu. To su bili sitni tvikovi, jako je uopšte potrebno za njih. Znaš, ja pošaljem Adon i on kaže, ok, ovo ide i dalje dobro, vidi vagu, vidi slike, raspoloženje, kako šta, moje, i naravno što je jako bitno, moje funkcionisanje u džimu na treningu. Da li imam energije na treningu, da li dalje kilaža raste ili neke stvari. Da. I tako smo menjali, dok što se tiče ovih dijeta što si nabrojao, ja nemam ništa protiv toga. Da. Određenim ljudima u određenim momentu u životu prijatan, jer je, i ja sam probao high fat dijete. To je ta dijeta što sam pomenuo 2015-16 sam radio, to je bila ekstremno high fat dijeta, uf, low carb. Vidi, ja nisam bio gladan ni tada, meni je bilo okej. Okay. Ja kako si funkcionisao, mislim opet... Okej sam bio, ali to su bili slabiji trenizi, to nisu trenizi danas, ja to ne bi izdržao danas. Da. Sigurno ne bi. Znaš, i brojao sam tad, na primjer, i kalorije. Da. Znaš. Da, evo ti ova dijeta, transformacija, nisam apsolutno brojao kalorije, nijednog momenta nemam pojma koliko sam unosio, niti u jednom momentu znam makrose, gde sam otprilike pisao drevni hrane, svaki božji dan na dijeti sam imao, znam šta sam jeo, jer sam spremao dan unapred i znao sam, razumeš šta i kako, i morao sam da jer ja nosim za ceo dan hranu i onda moram da spremim dan unapred i znam šta jedem kad spremam i zato imam taj dnevni hrane, gde sam znao sve to. I jednostavno, ja sam kroz makrose funkcionisao savršeno. Mislim da nema potrebe. Šta tvoje telo zna koliko je 2500 kalorija? Ma ne znam, tvoje telo ništa je 220 proteina. Veruj mi, samo to su neke tačke koje su najbitnije za početak i da posle možeš da menjaš. I onda idemo onologički, ok. Što više zalaziš u dijetu, digni možda malo protein da očuvamo više mišića, ako su hidrati niži, ako ima, na primjer, ako hidrate malo dignemo, spustimo masti jer imaš dva izvora energije, nema potrebe da su visoko oba i tako neke stvari. Pa radiš ti sve to u gram? U gram. U gram. Vagica je... Uf. Sve. Veruj mi, kad ozbiljno pratiš u gram ide, znači,
Ako ti je 100 grama pirinča obroku, 101 je na vagi, ja vadim dok ne bude 100 na vagi, jednostavno... Pa to... Opsenutost. A, nije ni samo opsenutost, nego verujem u proces. Da. Znaš, ja verujem da ako ja sad stavim 1 gram više, sutra će 3, 5, stavi tako 5 grama više maslinovog ulja. To ti je 5 grama masti više, danas je 5, sutra ću da kažem, a to mi je kašika. Pa uzmi ono klasično, kašika kikiriki putera, da meriš i da ne meriš. Znaš kao, izmerio sam 10 grama kikiriki putera, to mi je kašišća. Sledeći put uzem kašišću, zagrabim, vidi druže, zagrabiš lagano 30 grama kikiriki putera. Da. Na primer. Da. A ne treba ti. I sad tako svaki dan, ti svaki dan unosiš ne znam koliko više masti i više gluposti. Ebi ga, meni je lakše tako jer ja sam taj lik koji svakako merim i manje ću potrošiti date namirnice, neću trošiti pare za džabe i sve to se gleda. Da. Znaš, tako je. Zato sam ekstrem. A da li ti misliš da dobrim treningom možda se anulira loša ishrana? Mislim, ne da se anulira, nego da se kao smanji te kao neželjene efekte. Ako me razumeš... A vidi. Ako me razumeš šta sam da te pitam. Da li ako pojedeš pola kile bureka sa 45 minuta dizanja tegova možeš da poništiš, nema šanse. Makrosi iz bureka su tu, ali koja je iskoristljivost, koliko tu ima zdravih masti, koliko nezdravih, koliko tu ima dobrih hidrata, nije dobrih hidrata, nije to dobri, loši, ali brzi hidrati, spori hidrati u određenom momentu, to te sve neke stvari. Vidi, možeš ti pojesti burek, ako si na dijeti, ne znaš šta, pojesti burek i otići da istreniraš, ali ako si ti pojeo burek nakon 40 obroka koji su ti bili ok, ti pojedeš jedan obrok, neće tebi biti ništa, ti si mašina koja će sve to da isprati, ali jednostavno ne možeš baš shit stvari, na shit stvarima da živiš i da treniraš. Vidi, pokušao sam, imao sam 120 kila. To mi ti pričam, da, na ovu visinu. Znaš, pokušao sam. Jeo sam full čisto do 7 uveče, a od 7 uveče do ponoći kantice euro krema i bog zna šta još. You know. Na kašiku kantice euro krema. Na kašiku. Na kašiku. E, to je to. Bukvalno. O tome ti pričam. Znaš, i zato ja kažem ljudima, nije ova transformacija trajala 8 meseci, mnogo je duže. Znaš, nabacivalo se tu mišića i sve pump ono godinom. Pump cover se skinu. Pa šta sam ja, Chris Bumstead? Da. A dobro, vidi, zvao sam joj podcast, postaje influencer, šta ti je? Pa moram. Fitfluencer. Fitfluencer, to je to. A priča nam savete za uspešan cut i bulk. Pa, mislim da smo upravo nabrali neke bitne stavke. Da. Jedna jako bitna stvar, šta god radi, kako god promjenu želiš, pričamo sad promjenu na telu, je bitno da si organizovan. Ono što sam ja radio, ja sam kuvao dan ranije, da li će to biti jutro ranije, ako ne krećeš previše rano. Znate šta treba da spremiš. Znaš, ako sve radiš od prilike, imat ćeš rezultate od prilike. Daj šta daš. A ako znaš šta radiš, rezultati će biti tu. Da. Nagomilaš dane, da pripaziš, da uradiš sve, na dani se nagumilaju, tako se rezultati gumilaju i bude jedan jako velik rezultat na kraju. Da li bio cut, to je sa manje hrane, da li bio bulk sa više hrane. Jedno što bih savjetao, ja, na primjer, uvek, ja sam čovjek koji stvarno savjetuje clean ishranu, zato što mnogo bolje funkcioniše telo, znaš, i varenje bude bolje, i mislim, vidi, ima ljudi koji mogu da, što ja kažem, da vari mesing, brate, da pojedu, ne, znaš, i on onda uzme, pojede 3 kile pršuta i ne bude mu ništa, njemu je ekstra, uneo je proteina super, razumeš, i soli, koliko hoćeš, on njemu ništa. Da. Ali jednostavno više volim da to bude clean i nek to bude, to ono što sam ti rekao, 80% i da je trening jak i imat će efekta boljeg nego da je obrnuto, znaš. A kod bulka, ja sam opet više za neku isto clean varijantu, te možeš ti ubacivati cheatove jednostavno, ali tu moraš biti isto pažljiv, jer možeš jako da prebaciš i da, što bi rekli, da preliješ. Da. Tamo da ne treba. Mm-hmm. Da se umastiš i više nego što treba. Ovaj, jednostavno, kažem, nije ni to nužno loše za neki rast ovaj, mišića možda, ali telo će da prestane da reaguje kada se ti pregojiš, kad nije ni ono u dobrom stanju. Naš hormonski disbalans sigurno desi u nekom momentu kada si ti
pregojni, meni je trebalo da smršam i ja sam, garantujem ti, tokom tog kata još nabacio dosta mišića. Da. Verujem ili ne, jer to nije bio klasičan kat, to je više bio, prvo je krenulo iz rekompa, sigurno rekompa. Dobro. Da sam ja prvo spuštao masti i dizale su se, kako se zove, dizala se mišićna masa, kroz taj moment što sam pročistio iskreno skroz. Znaš, i onda sam ja pred kraj, kako se smanjivala hrana, to je bio više klasičan kat. Iako sve to spada u kat, ali ajde, to su neke, da kažeš, faze i moraš paziti šta jedeš. To je za mene bilo broj jedan, jer ja kažem, ja sam imao takav odnos s hranom, ceo život, bucko i sve, da sam taj odnos godinama gradio da mogu da ispoštujem neke stvari, da mi staviš sad ovde brdo čokolade ili nešto, ja neću uzeti ako imam cilj u datom momentu. Ili ću iz znatiželje uzeti bukvalno zalog jedne kockice da probam kakva je ta čokolada, jer nisam probao i zanima me. A generalno ne privlači me, na primjer u ovom momentu gde spuštam kile, ne privlači me, ne želim da, pre svega ne želim da kršim neki cilje i jednostavno ne želim da izneverim trenera, ne želim i sebe. Sebe pre svega. Jer bitno je to što sam ti rekao, da si organizovan, da imaš cilj i da ovaj, onda prikupljaš ove informacije i sredstva i desi se to što se desi. Imaš rezultat što više paziš i više radiš. Nema šta. Aj priča nam malo o rekompoziciji. Ovaj, kako bi to trebalo da se odradi na pravilan način? Rekompozicija tijela, mislim. Pa vidi, prva stavka, ajde da uzmemo osobu koja sedi kod kuće, jede čips, picu i pije kolu po ceo dan, ne radi ništa, fizička aktivnost je da izađe da prošeta kera i da se vrati, da ode do WC-a i nazad. Daj mu za početak, daj mu brdo hrane, nek bude clean. Nek to bude, daj mu kilo pirinča, testenine, mese i daj mu naravno proteina, daj mu da izgradi mišić i daj mu da krene, ne krene da trenira 3 puta nedeljno za početak. Nek bude 3 puta stegovima, nek bude 2 puta da prošeta, da radi kardio, daj mu to, vidjet ćeš već promjene, velike promjene. Šta se dešava? Telo počinje da reaguje na čistu hranu za početak, dao si mu aktivnost, troši se. Ima, dobije energiju, troši energiju. I dešava se promjena unutar tela, ima dovoljno proteina, ima dovoljno otpora na treninzima, kreće da raste mišić i eto ti, rekompozicija se dešava lagano i od skinny feta dolazi do lika koji je možda za generalnu populaciju već onako fino izgleda i super, a za nas u teretani je taman u momentu da se nastavi da odradi neku finu dijeticu, da smrša, da dođe do nekih, što kažemo, da se vide linije i sve to, i eto ti, to je to. Nemam tu nije, nemaš kako, recept je jednostavno, moraš se malo pomučiti. Da. A samo malo. Samo malo da bi mnogo. Samo malo. Ako imaš želju, to će ti biti jako malo. Ako ti otaljavaš, bit će ti jako velika muka. I to je to. Mislim, naravno, ja kažem, to je sve kad nisi ekstrem. Kad si ekstrem, teže. Da. Si takmičar. Nevjerovatno je teško. Da. Ne mogu ne zamisliti kroz što oni prolaze. Na bulku, na katu, gde jedu na silu, gde nemaju dovoljno hrane, koliko su ubrzali metabolizam i sve, gde im telo gori kao nenormalno. Znači, red flag odmah onako u glavi, sve. Sve, i tu vidiš koliko si jako u glavi. Da. Sve ide iz glave, znaš, te glava šalje impulse telu i jednostavno. Aj baš nam pričaj sad o tome, pošto to je sledeća tema, bodybuilding i glava. Nek to bude onako tema, onako... Ajde, mogu ti reći iz mog iskustva, iz mog aspekta, nešto što sam slušao ove neke inostrane probildere i to, moraš imati jaku glavu za ono što želiš. Da počnemo od treninga, ti moraš znati šta želiš, imati cilj, mini ciljeve, svaki trening i ono što sam ti pričao, doći do otkaza nije lako, do pravog otkaza. Ti možeš biti pičkice i reći sebi, a ovo je bio otkaz. Ne, nije ni blizu. Znaš koliko puta se desi, eto ti iskorak, radim iskorak i kažem, odradim, kažem sebi, radit ću, a lupit ću, znam već flik s nekom kilažom, mogu da radim 20 komada. Dođem do 20, Mirko, si pička. Zaokružio sebi broj na 20 u pozonu komfora, jer si sad sebi zaokružio. A još. Uradim još 4. A da još. Ideš,
dok ne klesne koleno, padneš dole i to je to. Znaš, to je taj moment na treningu da daš sve od sebe, a te kad izađeš iz teretane, taj moment odricanja, možeš biti svestan nekih odricanja. Znam da mnogi builderi i imaju problem s tim socijalnim momentom, naš odnos sa ljudima, ne idu toliko na kafe sa drugarima, ne idu negde na proslave jer ima hrane, a oni u tom momentu su u žešćoj dijeti i tipa 3 nedelje dobine, ti ga zoveš na slavu, neće doći. Redko koje će imati glavu i neće želeti uopšte da se izlaže, jer možda ti ga zoveš u 10 uveč, a on već u 10 leže i ustaje ujutru u 5 i da radi jutarnji kardio na prazan stomak, zato što ima neke svoje više ciljeve. I to je opet od toga koliko je ko u glavi spreman da uradi nešto i moraš biti, ja kažem, čisti jako u glavi da bi uradio nešto mnogo, mnogo ekstremnije i ozbiljnije. Da, to je baš sledeće pitanje isto. Kako okolina može i dobro i loše da utiče na tebe? Pa dobro može da utiče ako imaš ljude oko sebe koji te podržavaju ono što radiš. Ja imam sreće. Ja imam, kažem ti, imao sam brata koji mi je bio primer pri početcima i kome sam uvek mogao se obratiti i dan danas za neke stvari. Iako sam ja malo poleteo više u bodybuildingu i svemu sad od njega, ali došlo do momenta da on mene zove za neke stvari. Hvala Bogu. Kolo sreći sa okreći. I treba, iako sam ja mlađi, njemu je teško nekad to da uradi, ali drago mi je. Znaš, uvek imam njega, uvek imam podršku čoveče. Kod kuće sam uvek imao sam tu majku koja mi je pomagala kad je trebalo da se skuva neko povrće, da se ode na pijacu. Imam devojku Inu s kojom živim sada, znači to je, ja sam tu imao sreće da sam našao nekog ko će da trpi to da ne idemo, da pojedemo nešto zato što sam ja na dijeti i ako se njoj jede, ja sam 100 puta rekao ajmo idemo ti jedi ti, meni stvarno nije teško naš i te stvari. Jer znam koliko ona mene podržava u nekim stvarima, ja ću podržati to njeno, ajde idemo, pojedeš nešto. Znaš, ali isto tako je podrška jako velika, naprimjer da u nekim momentima nema nekih, što mi kažemo, sranja u kući, razumeš, ako zagusti, kažem, ajde neću kupovati ništa. I gde su tu oni momenti emocionalnih kriza čoveka, razumeš, gde ćeš da, gde sa, ja imam problem kada je nešto emocionalno, ja ću da posrežem za hranom. Znaš, i kažem opet, ja sam imao sreće da sam ja nju upoznao jer smo se našli neverovatno i imam s kim da se ispričam. Da. Znaš. Kad je teško i jednostavno, da. Imaš s kim da se ispričaš. Da kažeš neke probleme koji nemaju veze sa bodybuilding, koji nemaju veze sa dijetom, sa treningom, nego imaju veze sa životom, sa radom, s nečim. Ispričaš se, kažeš šta te muči, dobiješ savjet, poljubav zagrljaj, znaš, imaš podršku, što je najbitnije na svetu. A isto tako, imaš ljude koji ne žele da razumeju da ti nešto želiš. Da. Jer je to nešto što oni ne žele i nemaju ambiciju, a to ti je, a brate, šta ti je, jedno parče torte. Brate, nije jedno parče torte problem. Problem je što psihopata u meni će da proradi i poješće celu tu tortu, jeste vi normalni. Znam sebe i bolje me da se sudržim nekad, ja znam da su to neki psihološki problemi, sad su mnogo manji, veruj mi, ja sad mogu da uzmem parče torte, da. I mogu, ali samo kad želim, ali pre nisi mogao tako. Tako je, pre nisam, da. Nikad neću se oboriti kod najboljih drugara, sedem, stoji ovako, činija puna nekih kolača, onih čoko, minjona, kuglica, nečega, nije ni bitno, ja nestajem dok ne pojedem cijelu činiju. Ju naopak. To su fiksacije, razumeš, to su ti psihološki problemi koje ti rešavaš kroz hranu, jedeš svoje probleme. Jebi ga, posle toliko godina svega, ja sam postao svestan nekih stvari. Zato mi je drago kad mi se jave ljudi sa sličnim problemima gde ja mogu da ih usmeram i da im pomognem, jer sam prošao isto i znam te momente, gde su ti momenti krize i znam kako da im kažem. Ne mogu da kažem da se izvuku, ali da im dam savjet da se izvuku iz toga. A kako se izvuku, na primjer? Pa znam, kad mu dođe da jede više loši period, neko ti je bolestan, nešto, okej, ajde da probamo bolje za tebe, nemoj da pojedeš 300 grama milke, nego uzmi, pojačaj hranu u tom momentu, neka probe, neka to bude umjesto 50 grama testenine, ti pojedi 100 grama testenine i uzmi, pojedi još 2-3 voćke,
osjetit ćeš da se napuni ti želudac i bit ćeš zadovoljniji, znaš. Da. Pojedi, što kaže meni Doni, brate, kad ti dođe tako, uzmi bolje proteinski puding, uzmi proteinsku čokoladicu, onu neku. Znaš, zadovolji mozak, makar glupostima, jer bukvalno proradi ta halavost samo. Da. Nije to želja ni za hranom, nego želja da smiriš ta neka osjećanja, da ih utišaš. Da. Pa nećeš to uraditi hranom. Mislim, najgore... Samo ćeš zamaskirati. Tako je. Da. Mislim, bolje onda dodam kod psihologa da se ispričam s nekim i... Da. Razumeš me? Mislim, nema šta, to su jednostavno ti neki momenti koje sam ja prolazio u životu i ne bih mogao da ih proći bez ljudi koji su bili pored mene i uz mene. Jasno, jasno. Znaš. Da, da, da. Pa bez tih ljudi nema ništa, bukvalno. Tako nema, je, tako je. Nema dolaženja do cilja tako lako. Tako je, pa isto tako naša okolina može da te sputava maksimalno ako si ti, na primjer, mlad i sve, na primjer, mene su u početku, ja sećam na faksu, odem u našu čitaonicu, to nije čitaonica, to ja kažem blejonica, da svi dernjaju i sve i svašta, sednu, ja izvodim činiju da jedem, razumeš, na sredu, ono, svi kao, a, brate, šta je to, krenu se zajebavaju, znaš, ono, sledeći put, a, brate, a šta je to, sad ih zanima, znaš, prvo im je smiješao, na prvu loptu, krenu ti podjebavaju, da sam neka labilna osoba, ja bi, ja, drugari, nemojte me zezati ili nešto, druže, daj vani me, ja, pusti me da jedem, znaš, sutra će doći, el, mogu da probam, ne, ne može. Nemoj da mi jedeš protein, skloni se. Znaš, te neke stvari. To su neke gluposti koje dosta mladih prolazi kroz to, znaš. Tako da i podrška kod kuće je isto jako bitna, pogotovo mladima. Da pomognu, na primjer, svojim roditeljima da shvate zašto on sad hoće da jede junetinu, piletinu, pirinač, krompir, ali neće da jede, ne znam, picu kad poruče, ne želim. Znaš, sa ti njima objasni. Znaš, kao, ja bi radije belo. Da. To je isto jako bitno i pomoći njima da tebe shvate i tebi će biti lakše. Znaš. I zato volim čak i ako treba, ja kažem kad dođu neki mladi, popričam s roditeljima oko neke stvari, oko treninga stegovi me, ako su i dali skeptični ljudi, znaš, sa mladima kad se radi i sve. I to je taj moment okoline gde pokušaš da ih edukuješ i da im pomogneš da shvate. Ako vidiš da neko ne može da shvati, sediš samo i smeješ se i dalje nastaviš da radiš svoje. Ja sam dolazio kod drugara gde su iznosili na duplo veći sto od ovog hrane koliko hoćeš. Ali kad kažem koliko hoćeš, stvarno mislim koliko hoćeš svega. Ja izvadim svoju činiju, jedem svoju piletinu, svoj brokoli i pirinač i oni prvo zajebancija, zajebancija. Fast forward 5 godina kasnije, brate, svaka čast. Da. Ne bi ja mogu kao ti, pa jebi ga, ne možeš kao ja, nisi probao, možda možeš bolje, možda možeš gore. A nisi probao. Ne znaš. Da, da, da. Znaš, tome je stvar, jebi ga. Skupiš mu da i probaš. E, to ti. Ajde se vratim na bodybuilding. Golden era bodybuildinga protiv sadašnjeg bodybuildinga. Ču, nežio sam se. Što? Volim oba. Voliš oba? A znao sam šta ćeš me pitati, majke. Pa moram, to je onako u centar. Volim oba. A po čemu misliš da je bolje golden era bodybuildinga i sadašnji? Pa znaš kako, nema to po čemu je bolje, nego šta tebe više privlači. Znaš, ja sam voleo taj, na primer, što je više pozinga bilo ranije i više se ocenjivalo i sloboda pozing ranije i sve to taj umetnički deo unutar samog bodybuildinga. To više takođe umetnost. Tako je, to sada prebacuju malo na klasik, naš klasik bodybuilding, sad malo ta kategorija ima tu više taj flow, tu estetski taj deo, dok u Openu, vidi, ja ne mogu kažem da me ne privlače Open, ti monsteri nisu normalni. Da. Kad ga vidiš, znači, većina ljudi ne želi da budu kao oni, da. Ali ne možeš reći se ne diviš čoveku koji je nabacio toliko mesa i kad ga vidiš, brate, kako, zašto, svaka čast. Mislim, naravno da se ja divim samo tamo, samo što je to meni previše. Malo previše, to je već sad bukvalno ekstrem. Vidi, svakom je nešto previše, nekom sam i ja previše, koji da, nikom vidi na ulici, razumeš me? A ja... Kad uđem u teretanu sam prosječan lik. Small. Razumeš me? Da. Uvek si, pogotovo sebi small. E, bukvalno. Bigoreksija je bolest teška. Pa da imaš bigoreksiju. Ne, ali naravno da želiš da napreduješ i da imaš taj moment, da želiš da si bolji i veći i spremniji. Ali generalno što tiče bodybuildinga, ne znam, golden era me nekako uvek privlače zbog umetničkog momenta i nekako...
ne znam, kao da su te figure bile onako clean i ne znam kako da se skladno jednostavno nekako. Skladnije već taj flow su imali da. Možda, dok i danas imaš neverovatne ljude koji su neverovatno onako estetski su, na primjer imaš sada par njih koji su, prvo ove godine će da bude Olimpija jedna od neverovatnijih, jer ti nemaš koga da stavi, ne znaš koga staviš u top 10. Da. Toliko su neverovatni. To ne možeš da oceniš ko će gde da bude. Razumeš? Da. Eto, toliko o tome, to ima, a ima ih raznih. Imaš mass monstere, imaš one koji su full shredded, imaš ljude koji imaju takav flow, takvu građu da su neverovatni. Onako onaj bubbly mišić i ono sve, ma, vidi, ne mogu da ti opišem, razumeš, volim i jednu i drugu eru i stvarno jedno i drugo mi je nešto neverovatno, znaš, kad kažem da su ljudi u ono dobu uspevali uz razne predrasude da izgledaju onako i da rade svoj posao, da, i da ga urade ekstremno sjajno, tome se divim, neverovatno, i jebi ga, bodybuilding danas ne bi bio gde da nije bilo njih tada, znaš. Ono to jest. Tako da to sve napreduje i nadam se da će se malo vratiti korak unazad i da će malo od sada da u narednih par godina malo te estetik likove da vrate, da budu Mr. Olympia i ostalo, jer su neverovatni. Pa imaš ti neko favorita na sadašnjoj Olympiji? Pa realno gledano šta izbacuju po internetu i šta pričaju kako radi, šta mislim da će Remi opet da osvoji. A to je sigurno. Jer je radi ovaj put godinu dana i u kondiciji neverovatno kako su slike izbacivali i sve to. Da, nisam sad vidio njegove slike za ovu godinu. Neverovatan je i on će da mi bude, garantujem, broj 1. On je za mene broj 1 zato što je takav kakav je, razumeš, to je on, a ovi ostali, znači ne znam koga staviš. A za klasik? E, za klasik je, borba je. Pa sad će doći, on je novi, mislim nije novi, on je Logan Franklin će doći. Pa nije on novi, pa, Logan nije. Franklin je glasan. Glasan je. On se, znaš, glasan je bio on već pred njih godina, ali On ti je osvojio sad Arnold Classic. Da, ali nije prismrdeo bio Bumsteadu kada prošlo Olimpiju, da se i uopšte i... Nije prošlo Olimpiju. Mislim, Olimpiju nije, eto, nije uspio da se preprošlo, isto je vikao je oni prošle godine sve i svašta. Da. Znaš, imaš toliko sad i novih mladih u klasiku, imaš Ursa, imaš Ramondina, imaš razne, Ravdizel i dalje, tu. On je meni bomba. Taj čovjek je umetnik. Jest. Taj čovjek... Kako zna da pozira, to je strašno. On jako dobro zna svoje tijelo i zna kako da se okrene, da sve moguće mane totalno poništi. Da. To je neverovatan pozir. Da. I uz muziku i sve. E, on je za mene neverovatan umetnik. Ali opet onda gledaš Bumstead koji je aktualni prvak i krenuo da radi s Henry Rambom, brate, novi trener, i da. Jače trenira i jede čistije. Naravno, to je sve iz onog što oni stavljaju i što možemo da ispratimo. A šta još rade sa strane? To je, razumeš, to je pitanje. To da. A jedno, sad onako, famozno pitanje, onako, nije baš kraj podcasta, ali sad se bližimo, ko je tebi bolji, Ronnie Coleman ili Jay Cutler? To moram onako usrž da ga pogodim. Ajde ovako, za početak, pogledaj me, plav, sve to, brate, Jay je meni neki uzora, pritom ja, šta kažem, imam onako širi struk kao on i te neke stvari na koje, gde se poisto većan s njim, znaš, da. I... Oba su Mr. Olympia bili višestruko, ali Ronnie. Pinnacle, onako vrhunac. Ronnie the King, jebi ga. Ljudi van bodybuildinga, da ih pitaš, znaće, ako znaju dvoje, znaju naravno za Arnolda, koji je, znaš, ono, ispromovisao bodybuilding i hvala mu na tome. I kroz filmove naravno, i kroz sve ostalo, kroz politiku, i znaju za Ronija i za jebare, jeb jeb, znaš, to svi znaju, pa da. To generalno sprdnja i sve to, znaš, ali ja Jay-a volim lično, meni je Jay neverovatan bio i sve to, verovatno zato što je plav i sve to, da. Znaš, ono, fiksacije, ovdje nađeš uzora s kojim možda se poistovetiš, znaš. Ko klinac kad vidiš Himena ili kad vidiš nekog futbalera omiljenog kojom furaš istu frizuru, poistovetit ćeš se s njim. Da, jasno. Znaš, tako sa Jayem, ali Ronnie je neverovatan. Znači, neverovatan.
da je posljednjih godina imao stomak ko što je imao na početku, pa ja mislim da se ne bi rodio više ni jedan takav. Ozbiljno. Ne znam, bar to je moje mišljenje. Da, da, da. I s trenizima njegovim i što on kaže, završio čovjek u kolicima sa koliko hoćeš operacija i dalje kaže ja bi to uradio opet. Da, viš koliko on na to glava luda. I možda ne bi bio tu gde je bio da nije radio sve te ludačke stvari. Da. Tako da, Roni je za mene broj jedan što se tiče Olimpije bodybuildinga, ali Jay je moj, bukvalno u srcu, to je to. Da. Roni je ovdje, Jay je ovdje, Jay je ovdje. To je to, ja ih volim sve, verujem mi. Imam, znaš, na svakom imam nešto šta bi, čim se poistoveti, znaš, šta bi želeo, znaš. Ovaj ima dobar biceps, ovaj je dobar biznismen, ovaj je dobar lik ovako, zanimljiv priča, znaš. Ne. Sve je to, veoma fascinantno meni. Zato i volim bodybuilding, znaš, i zato nikad ne znaš da li ću izaći jednog dana možda na binu, samo da probam, da vidim šta je taj osjećaj o čemu svi oni pričaju kad izađeš, da li će biti straha, da li će biti uzbuđenja, znaš. Nikad ne znaš. Da, nikad ne znaš gde te put vodi, to da. Nikad ne znaš. Ajde, evo, poslednje pitanje za kraj. Šta ti misliš o Instagram trenerima, fitfluenceri? Jedva čekao to da... A mora, onako da ga onako malo začini za kraj, mora. Čekao si da vređam nekog. Ajde, neću baš vređati nekog po imenu, ali... Pa da čujem tvoje mišljenje o svemu tome. Danas je to postao baš onako... tabu tema. Ja ne znam šta da ti kažem. Majke mi ne znam. Toliko ima fake ljudi na tom Instagramu da to nije normalno. Znaš, kad ja ponekad stavim nešto, pomislim je, potom će neko pomisliti ja fake. A bukvalno ono, staviš sliku neku, neki story, nešto radiš, požem ili neka glupost. Zbog tih ljudi. Na majke mi, znaš, ono, toliko je to sad prešlo nešto skroz drugo i ljudi koji su dva dana bili u teretani, postali su treneri i prodaju šarenu lažu ljudima. Naš treninzi, ovi treninzi, oni samo, ne govorim sad samo o našem, govorim o stranim, koji samo postoji ovaj način, mora ovaj način, ovo nije dobro, ovo biomehanički ovako, ljudi. Znači ono što smo ti i ja pričali prema što smo uključili kameru, do tvoje kuće je bilo brdo puteva. Da. Znaš, mogao sam doći kuda god sam hteo. Znaš, ja sam odabrao neki put kojim sam došao i da li sam došao do tebe, ili tako? Inače ne bi bio ovde. Da. Tako ima i za trening, imaš razne stvari koje deluju, imaš razne dijete, imaš... Nemojte biti ti ljudi i oni što su isključivi i što... Pogotovo oni što pljuju druge zarad dizanja sebe i a to prodavanje magle sa... Ne samo ni photoshopovima, nego tim glupostima, jer predstavljaju sebe da su ovakvi onakvi, a nemaju gram mozga, to je neverovatno i nisu digli 2 grama tega. Mislim, ja ne kažem, nisu svi Roni Coleman da bi i da mogu samo takvi da budu treneri, ali brate, znaš, probaj nešto pa vidi šta možeš da kažeš ljudima, nemoj da savjetuš neke stvari koje nisi naučio ili probao ili neke stvari tako. Brate, ima jebenih retarda koliko hoćeš, majke mi. Ne znam šta bi ti rekao. Iskaču na sponzorisanom neki. Znači, samo prevrneš očima i nastaviš dalje. Da. Pratim ljude šta rade. Znaš, i mnogi ljude ja cenim, ali jednostavno ne volim njihov personaliti kada vidim da se predstavljaju da su nešto što nisu. A možda znaju, nevjerovatno. Da. Ali proseravaju se na Instagramu. Kad im ovde blokada. Tako je, tako je. Kad im imaju živi zid, razumeš? A to ti je većini. Pa to. To ti je većini. Kad im ego podignut do zla boka, razumeš? Mnogo bre, ima mnogo boljih ljudi bre od mene, pa kojima bi poslao nekog, razumeš, ako ima neki veći problem. Mu neću poslati čoveka zato što je dečko mentor ili devojka trener. Nemaš šanse da pošalješ nekog u ruki idiota, a može imat znanje. Da. Džabe, brate, ako ja tebi ne verujem, ti možeš to da primeniš. Znaš, dok ima ljudi koji su neverovatni, a ne reklamiraju se uopšte. Da. Nema ih nigde, nisi čuo za njih, stručnjaci neverovatni. I znaju to da primene i u praksi. I imaju pozadinu što tiče znanja. Znači, neverovatno. Znaš, ja nigde ne idem, sad ne govorim, ja sam upisao, bio prvu godinu medicine faksa, učio sam 2000 strana anatomije. Šta ima kome to da kažem?
ja ću da primenim u teretani. E, išao sam za fizioterapeuta srednju školu. Šta ima kome govorim, ja znaću znati anatomiju, znaću biomehaniku, znaću da primenim, da poboljšam svoj posao, ja ću kroz to ljudima pokazati šta ja znam, a ne kroz ne znam šta, da se reklamiram, vidite moj biceps, dođite kod mene, znaš, i te gluposti. Šetajuća reklama. Tako je, ne, ja ne kažem da ti treba da si odraz, pogotovo u ovo vreme i ovo doba gde je fitness pomama postala, znaš. Ja jesam odradio nevjerovatnu reklamu sa svojom transformacijom i sve, ali i unapredio sam ja znanje nevjerovatno tokom tog procesa, ali to ne umanjuje ništa moje znanje koje sam ja stekao i pre toga. Ja sam imao klijente i pre toga. I znam šta su ljudi pričali ranije, jer su ljudi površni i naš, ne gledaju te kao trenera jer si ovakav, jer si onakav, druže, dobro. Samo ću to reći, kao što sam ti rekao malo pre, teraš svoju priču, ne gledaš druge, pogledaš, vidiš šta rade, jer ono, naravno, moraš znati šta se dešava u tom svetu, znaš i sve, možda ima nekih inovacija, možda ne, znaš, gledaš neke stvari, ali da se obraćaš pažnju, da li je i Kurt i Murti trener i da rade i ove one stvari, da su vrhunski, znači, a da su negativni likovi, da pljuju druge, da su, ne znam šta, najljepši na svetu, a nemaju pojma da rade posao, čabe im sve. Da. To su ti ljudi koji su u poslu godinu dana, ni godinu dana, i nestaju. Mi neki smo tu u desnu, jebika, malo duže. I planiramo da ostanemo duže. Ja bih sa ovim pitanjem završio današnji podcast. Hvala ti, Niko, što si izdvojio vreme za nas, što si bio u našem podcastu. Nikolu i nas možete zapratiti, link u dole u deskripciji. Do sledećeg viđenja, pozdrav, vidimo se.